Dobar dan, dobri ljudi. Dobrodošli u novi vlog na kanalu Vuk1 Vuk. Moram da vam priznam, u zadnje vreme malo ima manje vlogova, zato što je zeznuto. Kad imaš malo dete, onda je sve okrenuto ka njemu. Kako na gajbi, tako i dešavanja. Ostalo pogledao gajbu. Imamo tu razne strunjače, mostiće, zezanja. Dobro, ovo je za kerove. Imamo zvezde, presvlake, igračke, ograde, zato što je sad već porasla, može da ispadne. Naravno, krevetac, sve u vezi njega. Brate, ludilo, danas sam osvanuo sam jako dobri uslovi za snimanje vloga i dan će da bude zanimljiv, tako da, idemo. U ovim pričama već znate da svaki dobar dan kreće sa hladnom kukom, tačnije svaki dan krene sa hladnom kukom. Nekim danima mi se desi bukvalno da osetim, znaš ono, neispavan si, imaš malo dete i to je u fazonu si kao, danas možda ne moram, jer si malo kao prehlađen, ali ne dovoljno. To su baš dani kada isforsiram ovu priču, zato što provalio sam osim stvarno fizičkih zdravstvenih benefita koje mi donosi hladna voda. O, hladna sa česme, dovoljno hladna zimi, jel tako, leti će se stavlja led. Osim tih zdravstvenih benefita, mentalno, neverovatno, brate, taj trenutak kad se ti ujutru ubaciš u ledenu vodu, prva stvar, kad ustaneš, i to je najteža stvar koju ćeš uraditi tog dana, verovatno da te tog dana ništa ne mrzi, ono. Zato svima to preporučujem između ostalog. Ništa, sad malo da dišem, malo da uživam, ovo je trenutak samo za mene, pa idemo dalje. 6 jaja burazeru, zato što, opala, vidiš i najbolje mu se dešava. Zato što je takva situacija, prešao sam na 6 jaja. Evo ga burazeru, doručak šampiona, tu je i brat Bedros. Jeste vidjeli možda o brata Bedros? Bedros Kjulijan, jedan od gotivnijih ortaka na internetu, jedan od gotivnijih youtubera, veliki preduzetnik, čovjek od koga dosta može da se nauči, kako o fitnessu, tako i o životu, a kad smo već kod toga, ne znam da li ste bacili pogled, da se pohvalim prvo da smo produžili saradnju sa Xiaomi-em, dakle V1 i Xiaomi još godinu dana, i da bacite pogled na ovaj novi telefon, 13-ica kida kakav je telefon, bukvalno Leica kamera, dosta ga koristim i za videe, pogotovo za Instagram, ali i za YouTube, kada ono, strava stvar i dobili smo podršku na još godinu dana, veliko hvala Xiaomi. Sad ništa, da odslušam Bedrosa i da se bacim na doručak. A što se tiče jutarnjih suplemenata, znate da stavljam ovu šumeću tabletu, dajte neku ideju čime da zamenim šumeću tabletu da mi kreatin ne bude neukusan. 2 kesice kreatina, lepo izručim to, ovako mi je najgotivnije. I obično uzimam i magnezijum i D3, ali sad neću da natovarim stomak, uzet ću samo omegu. Videli ste ovaj puri, verovatno ste videli, napravio sam giveaway na Instagramu kad sam krenuo da radim s njima, inače puri je firma koja se zvala Pure Pharma. Pre 10 godina sam čak naručivao njihove proizvode iz Amerike, plaćao poštarinu i tako dalje. Ono što njih odlikuje je najveća čistoća proizvoda, najmanja paleta, ne ono, imamo sad 40 proizvoda i sve ti treba, nego imaju omega, magnezijum, D3, još po nešto, i omega ima sve sertifikate da je najčistija, dakle nema podrigivanja, nema teških metala i tako dalje. Dobra priča, baš sam srećan što radim sa njima, ovo uopšte nije nešto iz koristi, ovo je iz vere u njih. Bukvalno, u ovu firmu najviše verujem kad su u pitanju suplementi i beti, od svih koje su dostupne, naravno. Vidi bre, stiglo proleće, brate. Vesnici proleća su stigli. Danas je dan kad treba otići malo na Vračar, pre svega. Napravili smo novu baštu, pravi se nova bašta i to će da bude nova mladost naše kafića lepog. Treba još neke stvari odraditi. Vidi bre ovo proleće. Ne znam da li ste gledali prethodni vlog u kome prikazujem kuću u prirodi koju sam napravio. Vrlo je verovatno da su ovo poslednji dani da mi je baza na Dorćolu. Želim bre da se budim u prirodi. To će sad. Što je dobra bašta, kume, okupio si ekipu, čoč, ideš na televizor, ej, vidi ti to, ali stvarno je baš dobro, ej, pa ovo mi govori, da će da bude ozbiljno leto. Lepo mesto, moram sam sebi da napravim kafu, to je definitivno. Voli, kakav je deking, reci mi, kakva je situacija, kakva je kakvoća ovog dekinga, kako je kad se izvrneš? Gospoda rade, ovde se radi. Srećan rad, gospodar.
gotovo. Nikad nije gotovo. Gotovo je kad je gotovo. Džone, da li ti znaš da napriš kapućinu ili se samo zajebaš? Mislim da znam. Evo, probat ću sad. Da li znaš da ga latte artuješ na zadovoljavajućem nivou? Evo, probat ću ga, te može. Da si ti provlačiš, jeli ga, Igore. Da vidimo. Vidimo šta će biti. Osim što ti je sudopera, brate, znači aligator će da ispliva po razeru, ima da te ćapi. Jel ti vidiš koliko posla ima ovo? Ajde, ajde, vidim šta ćeš da nacrtaš. Evo ti s ljubavlju. Not too bad. Božen. Not too bad. Stvarno nije loše, mada, brate, aligator i sudopere može da tap samo ćapi. Ljudima da sam radio u bašti ceo dan. Ljudi radio u bašti ceo dan, brate, i zato mu je aligator završio sudopere. Ali bit će bolje, evo sredit ćemo, majke. Gistri. Stvarno je lepo, brate, je lepo. Možeš misliti sad kad sine ovde, kad ga ukrasimo, vidi, brate, ima da puca. Najlepša bašta u Beogradu. Gotovo na Vračar, ali gledaj ovo, nešta nas čeka. Ovaj deo, brate, sad će da se sredi ovo u park za decu, a ovde će da bude naša bleja. Tu ćemo da sedimo, da gledamo tekme, da blejimo, brate, vikendi, ovo ono, bit će način. Kao vas nisam vodio ovde dole, vreme je da se malo istrenira, da vidimo o čemu se tu radi. Dobar dan! O, prvi tim, zdravo, čika, Bane, gde si ti, legendo, nisam... Mogu boljeg da očekujem ovde. Gdje si bre, mladiću? Kakav si? Konačno si i sponzore neke dobio. Nema, kakvi sponzor, stara majica. Teo sam da ne snimam ovo što pričamo, Bane i Jarga, dugo nisam vidio, ali šta si rekao? Čovjek je važno da je očuvan i da, da očuvan, se očuvan, da je zdrav, da je sve dobro. To je najvažnije, da čovjek bude zdrav i da može pokrete u starosti, da izgleda normalno, da može ruku da ispruži, da se savije, da čučne. Znači, tvoje 62 godine su samo statistika, to da, hoćeš to da kažeš. Da, to ću ništa. Statistički podatak. Ne, da sam očuvaniji bolji. Da se beleži, brate. Da sam očuvaniji bolji. Mnogo bi bolje radio godine, nisu možete... Kako nisi očuvaniji, vidi kakav si čovječ. Pa dobro, imam problema, sve se... Svaki tvoj drugar iz mladosti može teča da ti bude. Vreme je da se malo trener. Danas će biti fokus na donjem delu tela sa akcentom na pretklonu. Dakle, mrtva dizanja, nabačaj, a bit će malo i čučnjeva. Naravno, bez čučnjeva se ne radi donji deo tela. Trening, brate, lepo osjećaj, baš mi je bilo lepo na Vračaru, videli ste i sami bašta, grinda, puca, to će da bude ludilo, ovo gledat ćemo baš da blejimo tamo, a i sve ostalo, prvi tim, svi ti ljudi koji su tu uključeni, to su sve dobri ljudi, i ono, znaš, kad imaš okruženje takvo kako je moje, pa zonu si baš je lepo ovaj svet, tako da ti preporučujem, ukoliko si u prilici, kada gradiš stvari, bilo da su poslovne, prijateljske, ovakve, onakve, samo ciljaj dobre ljude, ciljaj divne ljude, napravi da priča radi, nemoj samo da gledaš koristi. I onda kad si okružen divnim ljudima, život je divan, jel tako? Sljedeća stanica, moj brat i partner u Superhuman brendu Brkamirek, idemo da uslikamo novu Superhuman majicu, onu zelenu, oversize, koliko nisi, to se već može vidjeti na Instagramu, a i u sljedećim kadrovima. Parkirao sam se bukvalno na 800 metara od lokacije gde treba da dođem. Imao sam mesto na 300 metara, a šta ti je dorčovska glava u fazonu, samo ću ispred da se parkiram, tu ispred da stanem. I onda naravno, izgubim 15 minuta na traženje mesta, se parkiram još dalje. Uvek kad ideš na Dorćol ili Vračar i nađeš neko mesto koje je daleko, samo se tu parkira i prošetaj i uživaj što si našao mesto na prvom. Tako ti je. Dobar dan, u studije ga ovde. Gde da tražimo ukućene? Dobar dan, Brko, gde si, opeglaj me malo, šta radiš, brate? To je, si bacio nekad peglu i kako je preživalo? Ti si nosio ovu majicu, a? Nosio sam je jednom. Što da nešao? A ne, nisam je nosio sad, kao znojava miška, ne. Nojio, oprao i onda doneo tebi. Znaš, mi treba i za detalje, ovo. Aha.
Pa majica je skoro pa virgin, brate, i može postati tvoja ako želiš da je naslediš odmah, da ostane tvoja. Ništa, od ponedeljka Superhuman majice u prodaji preko sajta, brate, do sad je bilo preko DM-a, skoro smo ih prodali sve. Eto, drugari, vidjeli smo zajedno brata Mirka, veliki perfekcionista, veliki pican i to mi je strava, ono, u našem partnerstvu ja definitivno nisam taj i često može da mi se desi da propustim neke detalje, da ne budem baš dobar u tome, da stvar ostavim na 80%, on je čovjek koji to sigurno ispravlja i uopšte to je mnogo dobra stvar za partnerstva. Ljudi obično prave partnerstva sa dobrim prijateljima, sa onima koji su im tu pri ruci i najčešće ili ljudi imaju slične veštine ili ih nemaju i tako dalje i onda ta partnerstva pucaju jer nema potrebe. Partnerstva ipak treba da se rade iz koristi, iz potrebe i tako Mirek i ja imam svoju priču o kojoj pričam, koju guram, na kraju krajeva to je lični brend u neku ruku, a Mirek je taj koji sve to može da sroči, da to postane sajt, fotografija, snimak, efekti, animacije i sve ostalo, on to sjajno radi i ono, moram da vam kažem da mi je privilegija što je jedan takav čovjek uz mene, a pogotovo što još imamo i onu drugu stranu, a to je da smo prijatelji, da se znamo dugo, dobro se poznajemo, lepo se družimo, volimo da se družimo i onda je to strava, brate. Koliko niste vidjeli tu stvar, Superhuman Challenge, prethodni naš digitalni proizvod koji smo izbacili, njega je već sad kupilo nekakvih 600, možda i 700 ljudi, uspješno to koriste. Imamo baš dosta ljudi koji su bukvalno promijenili i lični opis i identitet i tako dalje. Pitanje je dakle izazov od 40 dana gdje sam ja sastavio program treninga za kod kući i za džim i napravio sam jasne, prilično jednostavne smernice u ishrani. Ljudi su skinuli 15 kila za 40 dana, nevjerovatno. Iskreno nisam očekivao da to bude tako. Imaš priliku da pazariš za sebe po ceni od 29 evra. Još samo nekoliko dana će koštati toliko, malo će da skoči cena jer smo shvatili da sigurno radi, da je strava, tako da 29 evra, prvi link u opisu je opis za Superhuman Challenge. Jedino što sad nećeš imati zato što je završeno to takmičenje za najbolju transformaciju, nemaš priliku da pobediš na tom takmičenju, ali sve ostalo imaš, program treninga ti ostaje za uvijek. Sljedeća stanica, prvi tim Dorčal ili ti Mija Kasa. Žena treba da drži trening pa da trenira, a ja treba sad malo da babysitujem, da se družim sa mojom bibi, što je možda i najlepša stvar na svetu koja mi se dešao. Idemo dalje. Evo ga to, Dorčulsko mjesto, brat. Evo ga. To ti je mjesto dobrog kretanja, to ti je mjesto fizičke kulture. To je mjesto kerova. Ima kerova koliko hoćeš. Lepota jedna. Zamisli kad ti je ovo kuće. Sad mi je stigla jedna ozbiljna dojava, brate. Gle ovo. Nema tu, nema ni tu, pogrešna dojava. Ooooo, melbica, brate moj. Pazi kad nisam probao, uopšte nisam probao. Opala! O, kao Bravo od Breskve, ako neko voli Bravo od Breskve, ovo je taj ukus. Ušto je dobro, živjela melbica. Živjela. Mama treneru. Gdje si mama trenera? Gdje si postanik, zdravo, zdravo! Gdje su moje devojke, bre? Gdje si ljubavi? Bubića mala! Sad će kod tate, bre. Devojke treniraju, Milina jedna, Milina jedna. Moj brat, vidi ti to, čovječ. Uniformisano. Yes. Uniformisano. Probaj, brate, sad. I reci ono što si rekao kad si probao prvi put. A ja ga pitao, zato što znaš, on ide na glumu i on sam ga pitao da li možda odglumiš ko uje što je dobro. Sad ti, a dobro, aj, evo. Evo, mogu, mogu. Što si rekao? Lesa, lesa, lesa. Srce je moje. Suje, seljak. Ne smije psovke. Ne smije psovka na televizor. Aha.
Ovo je dobar. Ćao ljudi, vidimo se! Ćao, čao! Devojke, nećeš šetati s nama, a? Kerevima. Vivi, gdje si stavila to brigo glave? Džubre malo. Ćao, devojke. Volim vas. Idemo šetam. Vladari! A? I sad ovu situaciju. Ova žena je vlasnik ovog kjera ovdje. Lili! Idi kod kjeve, ba to. Ajde, šta me gledaš? Burpi. Dočić. Dobro, evo, dolazi. Od toga nema ništa, jel' tako? Ode žena. Pametno. Lili, ode ti gazdarica. Ipak ćeš ti doći po nju, a? A, burpiška, ti kad ja kažem dođi, a? I dođeš. Tako? Si dobar pas. Si dobar pas. Moj dobar pas. Denis, pametan pas. Ti mali, si dobar pas. Si dobar pas. Neš ti pojma. Da li je realno da ste se ova dvojica kupali? Kakvi ste vi kreteni? Ko je to tamo? Pogledaj šta oni rade. Ste vi najveći idioti koji postoje? A? Da li ste? Jeste li? Ko je to tamo, brzo? Ko je to tamo? Ajde, ko je to tamo? Ko je to tamo? Ko je to tamo? Sad ćemo da vidimo da li je jači labud ili budla. Ili budala. Ajde, drži labuda. Ajde, kidaj ga. Kidaj labuda. Vidi kako ko zmiju ga, ba to, a? To je to. Sa mojim kretenima je vreme da završim ovaj vlog. Kao što znate, ja volim za kraj da stavim nešto što se deli. Neki giveaway. Spominjali smo novu Superhuman Oversize majicu. Videli ste kako se fotka. Tako da neka dva gotivna komentara koje ostavite, koji imaju minimum dve rečenice, eto, nek nam to samo bude standard. Ništa da pratiš, ništa, ništa. Mogu da osvoje novu Superhuman majicu. Dakle, u sljedećem vlogu ćemo da izvučemo dva šmekera, dva Superhumana i da im podelimo majice. A vi udarite neki gotivan komentar, zezajte se nešto. Mi se vidimo u nekom sljedećih vlogova. Ćao, drugari!